Opa. Bug. Debug. Tribug. Koliko je tribug? 200 evra, pa to? Gle. Jebote! Brate, još koliko vam para, bre? Ovo je samo platilo 400! Jaj! 4 soma! Brate, Neco, gde si da ti pušimo kurac svi za ovu igru, brate? Brate, što napravi igra, a? Dobro. Jebot. 4798. Balans 65.000. Ovo je 500! Vidim! Ljubavi! Ja sam slučajno! Ja sam na 105 vrteo slučajno! Ovo je 50.000 evra! Dobio sam 50.000 evra slučajno, ljubavi!